Ne čekaj da ti vrati. Može se dići, da? Može. Maše, kure. Evo. Ide u novine. Davide! Tipa na majke. Pipi! On gleda od njega, gleda rije. Bok! Ip sam do pakla. Ovo je bildanje. E, sam ti mala. A, koljena me bole. Sam te. Pao ti je lanac. Lanac ti je lanac. Kako neki cigo. Sa lanac ti pao. Krv ti jebe. Tipa na mafi. Tipa na bježi. Pazi, pogaziti se. Može, ja sebi ću. Ne, moram ovako. Zagulaj se malo. Dobro. Pustio si to, čekaj. Majke, ja jebem. Dede, auto požuri. Gdje si to? Šta je to sad stalo? Evo, ovakvi je bolje. Ej, sedam na sat. Koliko ide? Sedam na sat. Potamijali se točkom je. Ti se točkom je. Ti još upakne vodu. Saj! Jebota, ti će ovaj biti izli, zaboravi na njega. Voti će kad će. Sabri ti ne stres. Polako. Nije to biti za sebe. Pred oba je se odmah biti da doma je na njemu sebi. Ja, umri. Oni! Jebote, koje noge me boli. A se me gubi
Nedelj.